Ćao ljudi, u ovom videu želim da pričamo o tome šta to sve neće proći i šta će to proći. Odnosno, ovaj video je jedna interesantna tema o svima vama koji učite veštine zavođenja, dating veštine, razne komunikacione veštine. Želim da vas navedem pre svega na neke stvari i da vam objasnim zašto neke stvari ne funkcionišu i zašto nekim stvarima nikada nećeš moći da imaš uspeha. Objasnit ću vam u ovom videu šta je potrebno da imaš uspeha i kao neko ko se bavi 14 godina dating veštinama, želim da ti pokažem i prenesem svoje znanje u nadi da ćeš razumeti na pravi način ovo što želim da ti prenesem i da ćeš baš to što želim da ti prenesem moći da savladaš, da razumeš na pravi način i da preneseš na nekoga drugog. Prva stvar koju želim da ti kažem je da sve što radiš u životu, bilo kakve veštine da učiš, komunikacije, manipulacije, zavođenja, dejtinga, veštine, bilo koje veštine, da prvo sebe zapitaš zašto to radiš. Zapravo zbog čega to učiš. Kada sebe zapitaš zbog čega to učiš, doći ćeš do možda nekog površnog odgovora, pa učim to da bi imao više devojaka, ili učim to da bi imao više seksa, ili učim to da bi, ne znam, bio šmeker, bio frajer, bio kavaljer, ili učim to da bi jednostavno promenio sebe, da bi postao uspešnija osoba. Iz kog god razloga da učiš, razlog zašto nešto učiš je mnogo bitan. Ja ću ti sada ispričati neke stvari koje će te navesti da razmisliš dobro da li nešto radiš zato što zaista želiš ili nešto radiš samo kako bi nahranio svoj ego ili svoju sujetu ili kako bi uradio nešto što zapravo sa čime se duboko unutar sebe ne slažeš. Prvo, šta želim da ti kažem? Jedan koji hoće, znači jedan koji želi, koji istinski želi, koji osjeća u svom srcu želju, volju i koji hoće, je uvek jači od dvojice koji moraju. Zapamti to. Jedan koji hoće je uvek jači od dvojice koji moraju. Znači, ako prilaziš devojkama da bi ih odveo u krevet ili prilaziš devojkama da bi spavao što više sa što više devojaka, prilaziš devojkama znači da bi nahranio svoju seksualnu požudu koju imaš. Nije dobro. Zašto to nije dobro? Evo sad ću ti reći. Zato što ti prilaziš devojkama, ti ne prilaziš devojkama i ne učiš ove stvari da bi bio moćan i uspešan, već prilaziš devojkama da bi nahranio svoju seksualnu potrebu. Kada nahraniš svoju seksualnu potrebu, kada nađeš lepu devojku, privlačnu devojku, koja ti se dopada, šta se dešava nakon ispunjene seksualne potrebe? Da li je ostavljaš nakon toga ili želiš nešto više? Da tako? Naravno je da seksualna potreba nije tvoj jedini cilj u muško-ženskim odnosima. Zašto to nije tvoj jedini cilj? Ti možda možeš da misliš da je to tvoj jedini cilj, ali ja ću ti sad dati relevantan dokaz da to nije tvoj jedini cilj, jer ti si emotivno biće. Mi ljudi, muškarci i žene, smo prirodno emocionalna bića. I mi, pored seksualnih potreba, imamo potrebu da budemo voljeni. Imamo potrebu da nekog volimo. Imamo potrebu da zaspimo pored nekoga ko će misliti na nas. Imamo potrebu da budemo sa nekim u okruženju sa kim imamo potpunu pažnju. Imamo potrebu da nam neko daje, pruža pažnju. Imamo potrebu da se osjećamo prijatno u nečijem okruženju. Mi imamo zapravo mnogo više potreba od onih koje možda misliš da su tvoj jedini razlog ili da su na površini.
E sad, sljedeća stvar koju želim da ti objasnim jeste da zapravo tvoja potreba je duboko unutar tebe i ti nju možda ne možeš da vidiš od silnih stvari koje si naučio i od tih silnih stvari koje si naučio i od tih silnih pokušavanja da uradiš nešto sa ženama koje ti se zapravo i ne sviđaju, kojima si prišao samo da bi ili sebi dokazao da možeš nešto ili da ne možeš, tebe vodi u jednom destruktivnom smeru, da, u jednom destruktivnom smeru koji se šta? Koji se zove bežanje od sebe. Dakle, kako god da ti ovo zvuči, ti zapravo svaki put kada uradiš, kada priđeš devojci koja ti se ne dopada, za koju nisi istinski zainteresovan, i kada pričaš neke stvari koje ne dolaze prirodno iz tebe, sa kojima nisi istinski poravnat da te stvari zaista misliš, da te stvari zaista osjećaš, da te stvari zaista želiš, ti zapravo bežiš od sebe. Kako bežiš od sebe, sve više i više zaboravljaš ko si u stvari ti. Ko je tvoja autentična, prirodna, suštinska ličnost. I zbog toga, zbog tih stvari, učiš stvari kako bi naučio da manipulišeš sa nekim, kako bi zadovoljio svoju neku površinsku želju ili potrebu. Što u ovome slučaju zovemo, ajde da kažemo, neka vrsta požude. Požuda je da budem željen ili požuda je da me devojke žele, jer će mi to pokazati da ja vredim. Kapirate koliko zapravo ovo ima smisla. E sada, šta želim sljedeće ti kažem? Želim da ti kažem sljedeće, da ako radiš ove stvari, neće proći. Neće proći zašto? Pre svega, ako radiš stvari, a ne radiš istinski, koje osjećaš iz srca, koje zaista duboko imaš u sebi i koje želiš da uradiš, ako radiš stvari s polja, koje se ne podudaraju sa onim što osjećaš unutra, šta će se desiti? Neće proći. Makoliko da si dobar komunikator, makoliko da znaš da manipulišeš, makoliko da si efikasan, makoliko da si učio razne veštine, veruj mi, onaj gore sve gleda. I odvezat će ti se pertla, pašćeš, skotrljaćeš se, desit će se nešto, ali se neće desiti ono što si ti zapravo naumio i ono što si ti mislio da si želeo. Zašto? Zato što iza svega toga stoji loša ideja, loša namera. To želim da shvatiš. Dakle, kada nešto zaista istinski želiš iz srca, makar ne znao ništa, nikakve komunikacione veštine, Bog će biti uz tebe i stvari će se desiti i učinit će da bude onako kako si želeo i zamislio. Ali kada je iza toga iskrena i dobra namera i kada zaista to želiš. E sad će mi reći neko: Vlado, pa ja sam bio iskren 1000 puta do sada u svom životu i kad god sam bio iskren, ja sam na jebo, ili ja sam nagrabusio, ili bio sam ostavljen, ili ovo ili ono. Imam nešto ti kažem jako bitno povodom toga. Uporedit ćemo to sa fudbalom, pošto sam igrao fudbal dosta i volim da upoređujem stvari sa fudbalom, zato što fudbal se i fudbal i borilačke veštine se prenose na svaki kontekst našeg života. Gledaj ovako. Jedno je kad ti igraš srcem fudbal, a nemaš nikakvo znanje o fudbalu, to je jedna stvar. A drugo je kad ti igraš istinski srcem fudbal, a imaš znanje o fudbalu. Ok. Kada nemaš znanje o fudbalu, ali igraš istinskim srcem, ti ćeš biti dobar. Bićeš dobar, sigurno je da ćeš biti dobar. Ali nećeš biti ni upola toliko dobar kao što ćeš biti dobar kada
imaš znanje o futbalu i kada ga igraš istinski iz srca. Kad imaš malo znanje o futbalu i igraš ga istinski iz srca, bit ćeš bolji od onih koji imaju veće znanje od tebe u futbalu, a igraju ga samo zato što moraju. Tako da želim da napraviš razliku u ovim stvarima. Ako učiš stvari, učiš veštine, da bi bio uspešniji sa ženama, to je jedna od stvari koju želim da ti skrenem pažnju. Da prvo sebe pitaš zašto to učiš. Jel da bi sebi dokazao da vrediš? Jel da bi njima dokazao da vrediš? Jel te neka devojka ostavila u prošlosti pa si zbog toga odlučio da se osvetiš na neki način i da ih imaš što više da bi njoj dokazao da vrediš? Obično su ovi razlozi. Ono što učiš, učiš isključivo zbog sebe, da bi ti postao bolji čovjek. I to je jedina i osnovna stvar koju želim da imaš na umu kada nešto učiš. Druga stvar, kažem ti, sve što radiš, što ne dolazi prirodno iz tebe, što nije u skladu sa tvojim bićem, što nije u skladu sa tvojom prirodom, neće proći kod devojaka. Neće proći nigde, ne samo kod devojaka. Zašto? Već sam ti objasnio zašto. Neće proći, zapamti ovo. Jer stvarno neće proći. Dakle, ovo možeš da pitaš bilo koga ko je iskusan u nečemu. Da za svaki uspeh u životu potrebna je tvoja lična strast, tvoja istinska želja, tvoje istinsko htenje. Ako nema htenja, nema želje, nema volje, neće proći. Pobednici na kraju pobeđuju samo oni koji istinski žele. Oni koji rade nešto da bi morali, da bi dokazali sebi ili drugima, nemaju pravu nameru, nemaju pravi razlog. Tako da želim da obratiš pažnju na ove stvari, mogao bi još da pričam o tome, pa jedno 45 minuta, ali bojim se da, da će ti ovo biti dosta. Dakle, šta još hoću da ti kažem? Hoću ti kažem da nemoj da učiš stvari kako bi naučio da zadovoljiš svoje male požude i zbog toga propustio velike stvari u životu. Znači, svaki put kada sam želeo da uradim nešto iz moranja, iz htenja, da pričam devojci nešto što bi ona želela da čuje, a ne ono nešto što ja zaista iskinski osjećam, sam se kajao zbog toga. I veruj mi, ako budeš radio ove stvari koje sam ja nekad možda radio, kajat ćeš se zbog toga. Svako će se kajati ko nije u skladu sa sobom, sa svojom ličnošću. Zato ti ovo pričam, da obratiš pažnju zbog čega nešto učiš, zbog čega nešto radiš i da staviš fokus da budeš ono što jesi, da budeš autentičan. Poenta celog uspeha sa ženama je da budeš ono što jesi. Ali ne da budeš ono što jesi kao neznalac, nego da budeš ono što jesi sa znanjem, da imaš znanje. Dakle, već sam ti pričao metaforu o fudbalu. Dakle, to što si znao možda pre, što si imao neznanje recimo, i nisi znao, i što si možda bio povređen, ili možda si zbog toga nisi imao uspeha, to ne znači da ti trebaš da prestaneš da budeš ono što jesi. Ne, ti samo trebaš da promeniš ono što nisi dobro znao u ono što ćeš znati mnogo bolje. Znači, ono neznanje da promeniš u znanje. Dakle, ako nisi znao da šutiraš loptu, a voliš da igraš fudbal, nauči da šutiraš loptu. Ljudi misle da je sa ženama ili znaš ili ne znaš, ili se rodiš tim ili se ne rodiš tim. Ja ću vam sada dati jednu jako veliku istinu. Ti možeš da znaš nešto o ženama, ali to ne znači da sa tim što znaš sa ženama da ćeš biti uspešan. Isto tako, ti možeš da ne znaš ništa o ženama, a da budeš uspešniji mnogo od onih koji znaju mnogo o ženama.
Isto tako, pogodi u čemu je razlika. Stvar je u tome, da li ćeš ti koji ne znaš ništa raditi stvari iz srca i zato što zaista to želiš, ili ćeš raditi stvari zato što misliš da moraš ili zato da bi ispunio neki svoj lični hir. Ove stvari želim da ti objasnim i da na njih obratiš mnogo više pažnje, a u sljedećim videima ću te učiti šta je to tako važno i šta je to tako bitno i šta sve možeš kod sebe da promeniš. Tako da vidimo se u nekom od sljedećih videa. Ukoliko ti se dopada ovaj video, subscribe-uj se, lajkuj, podeli sa nekim prijateljem i vidimo se. Ćao!